I u jednom momentu jedno 5-6 devojaka koje vrište i govore Filipe, Filipe. Ali uzmu telefon i kao pričaju, a onda lampica gori ovako. Radići na Filipu, mislim, mi smo stvarno imali velike pripreme, znači to je trajalo 2-3 meseca. Ja sam se stvarno fokusirao, čekaj, ovaj momak pravi velike greške, ali treba da bude u svakoj epizodi. Na neki način, pored toga što je jako iritantan zbog tih činova koje radi, treba da bude i razuman ljudima zašto to radi. Mislim, to stvarno jeste izazov, da bude neko ko pravi probleme, a da ga ljudi vole. Ne, ona je trenirala boks jako dugo, inače studirala sa mnom na klasi 2 godine, pa je prešla na drugu klasu. Znači, ja Anitu znam jako dobro i Anita je bila moj najbolji prijatelj na toj klasi dok je bila tu. Znači, nas dvoje smo bili nerazvojni. Znači, to je osoba koju sam ja upoznao na akrobatici, nama kaže profesorka, ajde imate sad jedno 10 minuta da radite sklekove, da trenirate šta god. Ja radim sklekove, dolazi devojka, kaže, e, aj ti brojiš meni, ja brojim tebe. Na leđa, rekao, hajde sedi, ja kao uradim par sklekova, dobro, ustajem, aj sad ti meni, aj sad ti meni, rešavam.